Ja sam Aleksandar Dragačević i dolazim iz Aranđelovca. O Radničku sam čuo mnogo lepe stvari, čuo sam da je mnogo dobar klub i organizovan, kao što sam i sada se uverio u tom. Očekujem da budemo prvi na polusezoni, ako da Bog i do kraja sezone. Atmosfera u klubu je dobra, u klubu su, prihvatili su me lepo, dobri su momci, rad je dobar, treneri takođe i nemam nikakve zamerke za sada. Pa dobro, došao mu u jedan veliki klub, kao što je svi znate, Radnički ima ambicije da se plasira u viši rang, dobro se radi, momci su svi odlični. Mislim da uz svoj stručni rad i ljudi iz rukovodstva, da mislim da neće biti problem da se izborimo za vrh tabele na polusezoni. Ja sam Nikolić Nikola, došao sam iz Konstantina, čuo sam u Radničkom sve najbolje, da se dobro radi, trener je izuzetan i očekujem prvo mesto što se u ostalom od nas to očekuje. Zovem se Đuri Slobodan, došao sam iz FK Novi Sad, iz Novog Sada. Sviđa mi se atmosfera, korektni su ljudi ovde. Prihvatili su me ekstra, očekujem da ćemo se plasirati u viši rang.